Izvoli. Je, dobro, dobro, kad ću? Tiho, molim vas, idemo šabane. Kebo, u kadru si, brati, s telefonom, ne može to tako. Pa morao sam. Pa ne moraš, šta? Aj. Možeš stajati da se javiš i kasnije, šta? Aj, sad, moram ono. Ja znam da je Keba... A nije, nego Keba se sada vidi. Keba mora da zna šta je Igor ručao, možda nije Snajka spremila neki, ne znam, prebranac ili ovo, to je... Kad je koncert? Da, to. Evo, moram da kažem da ja 14. moram da idem na koncert, ne zbog Kebe, nego zbog Snajke. Dobro došli u Loznicu. U Loznicu, da, i ja ću da dođu. E sad... Keba 14. jula ima koncert na stadionu u Loznici, to će biti veliko narodno veselje. Nemoj Kebo, ništa ti sad da pričaš. Tu smo mi da kažemo sve, Šaban, ja, ostali i tako dalje, ali svi ćemo biti tamo u svakom slučaju. Šabane, molim te, Bina čeka da čuje njene ocene. Prvi pozvan i dolazim sigurno, a i zna se zbog čega.